Što? Stišao? Bio sam. A? Snima ga. Odu ja unutra. Ajde vidimo se, doviđenci. Goodbye. Ima 5 minuta. Kako će da bude? Evo ti majstore. Da kisnem. Pripremi mi. Nemaš sjelicu? Daj samo da... Šta? Sjelicu. Ima, radi. Daj mi samo na dužinu. Je to okej? Daj mi to ovog drugog što ti da vidim. Žuri. Ja ga ne mogu to... Evo. Давай. Okre noge. Pa nema. A? A? Šta?
Все, чек. А? Нема. Это вот тут. Вот тут. А? Нет. Вот. А, я могу овдje. Где-то. Что там вот я вижу. Такое написано так.
to. Evo te. To je to. Ovo je pušteno, ovo je pušteno. Da gasim? Možeš.